Gospodine Nikoliću, danas je predsednik Nacionalnog saveta Vitomir Mihajlović obišao romsko naselje, razgovarao sa predsednikom opštine, dobio veoma pozitivne informacije o tome da se dosta čini na promeni svesti, kompletnoj inkluziji Roma i stigli smo do obrazovanja, gde takođe opština dosta čini. Ovo je specifična škola i sa te strane, čuli smo direktorke, lokalna samouprava takođe pruža veliku podršku. Da, dakle, mi smo pomagali projekte škole mladost u prethodnom periodu više godine unazad. To su nezavisni projekti od ovoga što mi kao lokalna samouprava moramo da radimo i da finansiramo tekuće održavanje, nabavke, učila, sve što se tiče profesora i same škole. Gospođa direktorka je pomenula prethodnog direktora koji se jako trudio, dakle, da ovo uzdigne ovu školu i sada je na nama da taj nivo škole zadržimo. Dakle, mi smo ovu školu probali da pozicioniramo kao jedan mali hendikep centar, jer smo smestili i MNRL društvo ovde. To znači da se dnevni boravak za decu sa smetnjama u razvoju odvija u prostoru ove škole, da je moguće da roditelji kad dovedu decu sa smetnjama preko defektologa i ljudi iz MNRL društva koriste i Montessori učionicu i senzornu sobu, između ostalog to je delom dar i princeze Katarine i njene fondacije. Dakle, probali smo da ovde opremimo sve da zbrinjavanje dece sa posebnim potrebama se odvija ovde, a ne samo i nastava. Naravno, nastava treba da pre svega omogući da se ta deca opismene, da postignu što je moguće više nivo obrazovanja i da posle sa tim obrazovanjem idemo u onu višu fazu, a to je kako da se zaposle i gde da rade, da ne bi bili isključivo na teretu države i društva. To je poenta, ova škola u tom smislu dobro radi, ima profile zanimanja koje izvesnu prohodnost imaju, treba možda u tom pravcu da se dorađuje, potrebno je da se napravi ta famozna sala da bi se fizičko vaspitanje te dece koje je posebno i ta je sala drugačije dimenzionirana u odnosu na redovne sale, da se koristi, dakle, da ne samo obrazovanje, nego i zdravlje te dece pomognemo. I naravno, interesovna komisija tesno sarađuje sa predstavnicima škole u želji da se tačno i kvalitetno definiše koja su deca za boravak u ovoj školi, a koja će ići u inkluziju u redovne škole. I naravno da je neophodan rad defektologa kao podrška u pre svega osnovnim školama, što je do sada ova škola činila, odvajala je vremena, prostora, ljude i slala ih u redovne škole kako bi pomagali profesorima, učiteljima i sl. Dakle, saradnja je dobra, može da bude i bolja. Verovatno će neki od projekata u tom pravcu biti podržani od strane opštine u narednom periodu, jer se uglavnom ti problemi rešavaju projektno. Nemoguće je sistemski rešiti, jer država naprosto ne može da pozicionira ove probleme kod jednog ministarstva ili u jednoj oblasti i da da pare za to, nego je to ipak multisektorska saradnja potrebna koja će da omogući napredak ove dece. I mi smo tu naravno da u svemu tome učestvujemo, apliciramo stalno, tražimo pomoć na svim stranama i ambasade i ministarstva i donatori i prekogranična saradnja i nadam se da će u toj oblasti dalje biti napredak.